Studenti Univerziteta Metropolitan sada imaju svoj kutak za kreativno razmišljanje. U novootvorenom kreativnom centru moći će da razviju preduzetnički duh i inovativnost u opuštenoj i prijateljskoj atmosferi. Rektor univerziteta Dragan Domazet kaže da poslodavci danas upravo traže kreativnost i komunikativnost, a to su veštine koje treba razvijati. Ideja je da ovde potpuno slobodno i lude ideje probaju i da probaju onda da ih primene. Lako ćemo obezbediti novac preko raznih fondacija, firmi i tako dalje. Mi imamo vrlo velike dijapozon firmi s kojima sarađujemo. Neke su i ovde u našem inovacionom centru. Tako da stvaramo ljude koji kreiraju, a ne samo koji nešto znaju da rade. I mislim, kao vaspitna ustanova, nama je to cilj. Znači, ovo je kutak za slobodno razmišljanje i kreiranje. Izuzetno smo zadovoljni kada vidimo kako i privatni univerziteti, pored državnih, naporno rade kako bi postali atraktivno mesto za studiranje naših mladih generacija. Jedan od dragocenih ponuđenih odgovora posle srednje škole našoj deci kojim putem dalje krenuti. Svoje iskustva sa kreativnim centrom studentima je kroz predavanje preneo Richard Morris sa Univerziteta u Brightonu. Na tom univerzitetu ovakav centar postoji već 15 godina. Ranije je tradicionalno predavanje bilo potpuno drugačije, gde je student morao da sluša profesora, nije bilo previše interakcije. Sada u modernom načinu obrazovanja studenti više imaju interakcije, multimedijalnog sadržaja i ovi kreativni centri im pružaju podršku i značajni su da im pomognu da razviju taj preduzetnički duh. Praksa i saradnja sa privredom su od dragocenog značaja za studente. Sa većinom studenta organizujemo par meseci neke besplatne prakse, odnosno nemaju neku novčanu nadoknadu od nas, a nakon toga im nudimo čak i plaćene prakse, sve u zavisnosti od programa i projekata koje imamo u tom trenutku. Univerzitet Metropolitan svake godine upisuje oko 350 studenata. 1/3 studira u Nišu, a 2/3 u Beogradu. Univerzitet Metropolitan čine 3 fakulteta. Fakultet informacionih tehnologija, Fakultet za menadžment i Fakultet digitalnih umetnosti.